Zdravo, ja sam Tanja, specijalista strukovni nutricionista dijetetičar, master javnog zdravlja, psihoterapeut pod supervizijom i klinički hipnoterapeut. Danas nastavljamo seriju videa o temi prejedanja. Zdravo. Ovo je, rekla bih, 9. video po redu. Ako sam se ja zabrojala, to nije važno, ali ono što je važno jeste da želim da ti predložim da pregledaš i prethodne videe. Ukoliko ti pak treba veća pomoć sa prejedanjem, ukoliko osjećaš da baš ne možeš nikako da izađeš iz toga, da svi ovi savjeti ti nisu mnogo korisni, da nemaš ni volje ni želje više da probaš i da eksperimentišeš, pogledaj moju obuku koja se bavi isključivo time, koja je jako efikasna i koja se zove obuka stop prejedanju u 5 koraka. Piši mi na Instagramu zdravo.tanja ili zdravo.terapija bilo kakve misli na ovu temu i ukoliko te zanima obuka, naravno. Sad, što se tiče današnjeg savjeta, moram da priznam da je meni mnogo draži od onog prethodnog koji je bio fizička aktivnost. Ovo je nešto što mnogo bolje radim od fizičke aktivnosti, a savjet glasi da se naspavaš. Znači, san je mnogo važan kada smo gladni ili kada nam se spava. Znači, u oba slučaja nama nedostaje energija. Nedostaje nam energija. Treba da se odmorimo kada smo umorni. Onda kada ne spavamo, a ne dozvolimo sebi da spavamo ili prosto ne možemo, imamo takav posao, imamo mnogo obaveza, imamo malu decu i tako dalje. Znači, treba nam energija, a ne možemo da spavamo. Ok, jedan izlaz iz te situacije jeste hrana. Hrana će nam dati energiju. Stoga, molim te koliko možeš, naravno, malo produži vrijeme spavanja, pokušaj malo ranije da ideš u krevet. Ne postoji sada neka generalna preporuka, ali zaista 8 sati jeste nešto što bi bilo dobro da priuštiš sebi ukoliko se boriš sa prejedanjem. Ok, to je to za danas. Pogledaj sve prethodne videe. Mi uskoro nastavljamo sa ovom temom i naravno gledamo se i dalje. Zdravo!